Oni su ljudi koje znamo, kojima se divimo. Oni su naši junaci. Što ih čini posebnima? Imaju li super moći? I sa koje su planete? Klasificiram se više kao Homo sapiens. Nevjerojatni Albert. Ljudi bok, moje ime je Albert Gajšak, ovo imam trenutno 22,5 godine, direktor sam CircuitMess-a. Mislim da ono što je jako zanimljivo kada imate startup, kada radite nekakvu svoju ono poduzetničku ideju i ako pronađete ono ljude koji se apsolutno razumiju to što radite, onda ti ljudi se nekako zapravo uz vas zapale za tu ideju i više im posao nije samo posao, nego vide nešto više od toga, vide neku ono pozitivan utjecaj općenito zapravo na to što radite. Ja imam tim talentiranih ljudi, evo sad nas je trenutno 23, koji su jako dedicirani i jako se ovaj trude i ono što me najviše veseli je što s vremenom svaki dan mogu dio svog posla dati nekom drugom i znam da će ta osoba napraviti to bolje od mene. Što te motivira, pokreće? Na kraju dana kada ti gradiš nekakav proizvod, onda kažeš ono, ja sam ovo napravio, ja sam napravio taj DJ pool, ja sam napravio tu igraču konzolu, ja sam napravio ovo. Mislim da to onak stvarno jako lijep osjećaj zbog toga što jednostavno vidiš da se nekako taj tvoj trud akumulira i zapravo izgrađuje u nešto opipljivo. To je po meni najbolja stvar ikad. Nego da te pitam. Ljudi me često pitaju na tim intervjuima, ej Albert, ko je tvoja neka ona inspiracija? I onda svi očekuju da će ja sad reći, ne znam, Steve Jobs, Bill Gates, Elon Musk i ove sve ostale kliše, stereotipične idole. Ali ja se tim ljudima baš ne mogu nekako povezati zbog toga što jednostavno oni nisu tu, oni nisu uopće slični meni. Meni je najveći zapravo nekako inspiracija, to je mojem putu, bio Tomislav Car koji je inače isto iz Karlovca, on je pokrenuo firmu s 18, izgradio to nekako iz nule i s njim ono tamo sjediš, pričaš i vidiš zapravo da je on neka ono opipljiva osoba koja je napravila nešto ko ti, koja nije nešto uopće pretjerano tebe pametnije ni sposobnije, nego je se jednostavno ono odlučila potruditi oko nečega. Bi li rekao da imaš neku super moć? Kada bih trebao birati svoju super moć, rekao bih da sam prilično ovako uporan. Druga super moć koju imam, to što sam ekstremno optimističan, to mi neki put zapravo bude i supermana, ja bih rekao, zbog toga što, kao što je Spider-Man rekao, sa velikim optimizmom dolaze jako velika razočaranja. Svi misle ono kad gledaju moju neku poduzetničku priču, ja sad ono već 4 godine imam tu firmu i svi misle, to je overnight success. A ono kad skuži zapravo, overnight success treba 4, 5, 6, 8, 10 godina i baš nisu sve stvari tako uspjele kao što izgleda na van. Dapače, to je bilo jako, jako puno pogrešaka, jako puno nekakvih pokušaja, jako puno promašaja dok ja nisam došao do nečega što će funkcionirati. I ono što me najviše izvlačilo u svemu tome je ta neka upornost da kada jedan put nešto napraviš krivo, kada jedan put nešto ne ode po tome kako si ti zamislio, kada nešto ode po zlu, da tada ono to odlučiš prihvatiti kao neko iskustvo učenja i da nastaviš zapravo s tim svojim poduzetničkim putem i nadaš se ono da ćeš sad biti pametniji i da u budućnosti nećeš ponoviti tu grešku. Ovdje i tvoja priča treba biti ispričana. Ako si poduzetnik, prijavi se na program Nevjerojatni i osvoji mentorsku podršku i 5000 eura.